Ima neke anegdotice, znam, za Crnu Travu Gori. Za Zvonka Papka. Da. Zvonko Papak je jedna živa legendica, pozdrav za Papka. Čovjek koji je zdravlje učinio da bude jedna disciplina, čovjek koji nas je sve držao, ono što se kaže, bio nam je ko neki drugi otac, ali je čovjek koji ima mnogo nekih svojih onako anegdotica, opaska koje smo svi nekako voleli, koje su nam bile interesantne. Crna Trava, pripreme smo bili 83, 84, 85 generacija i sad bilo nas je dosta i sad onako graja, svi smo se razleteli po hodniku uveče, znaš, a Papak je uvijek volao disciplinu, tu nema odstupanja od toga, to je kraj. U jednom momentu, znači, Pera Ilić ili ne znam ko se razdrao, brzo svi u soba, znaš, kao evo ide Papak. I sad Papak dolazi od tuda i sad naravno njegov Papak, ko Papak ga vidiš, brate, to nema šanse, znaš da je nešto, da je haos, znaš, autoritet. Svi u sobe, tajac da nisam čuo. Ja ne znam, kako se tajac može čuje, mi počinjemo da vrištimo. Kako tajac da nisam čuo? I Pera kaže, pa dobro, onda mi da produžimo, brate. Papak, legendica. Ali legendarni šal na stranu.